Evo je devojka koja je onako izazvala brojne ovacije. Ovo je, čini mi se, treći nastup. Jeste. Kaže mama, jeste. Tu su mama i drugarica. Ivana Ugrinović iz Beograda. 23 godine ima. Ja nisam prva ni poslednja pesma Snežana je Babić s neki. Predane Kokića. Prazan, već danima je dnevnik na mom stolu. Hladan, ko da sluti moju tugu skoru. Sve što mladost može da ponese na putu to. Sam jedina, opet bih provala. Ja nisam prva ni poslednja. Pakao. Što je zbog tebe stradala. Ona će na boginji da pogine, ajde jedina, puštimo nek pogine. Opet bih provala. Ajmo, Jelena, ajmo. I dobro. Dobi antipanik. Sve u iste pesme. A druga je bolja. Ja nisam prva ni poslednja. Ti si poslednja. Što je zbog tebe stradala. Pa i da sam jedina. Opet bih probala. Ja nisam prva ni poslednja. Ovo je pakao. Prepoznao je Đorđe David svoju učenicu iz prošle godine, ali je ona dobila panik. Sad je bio kontra panik od strane Saše Popovića, Grand Produkcije. Boginja. Da. Milica. Malo čudno gleda i Viki i ovi. Ostali u žiriju. Promenila je fakt definitivno. Ni poruke, ni poziva, i soba već me proziva što spavam sama. I sebe lažem da si mojom kakva drama. Crna svila, polumrak, vino diže, pritisak, sam u sebe zavodim. A ti noć već tebe tu, ko zna čijem krevetu, jasno je sve, ne stigi se. Ubija me taj tvoj ukus loš. Zamišljena Marija? Zamišljeni svi deluju nekako. Ona je na sceni dobra, jaka. Mislim, ona je nekad bila ovdje u publici, što se kaže. Zna ovaj prostor. Da će neko možda dati da. Ubija me taj tvoj ukus loš. Što i pored boginje bi još. Ma slušaj du. Mi suze krvi znoj. Ti bi da ti budem samo broj. Ma nemoj. Duguješ mi suze krvi znoj. Ti bi da ti budem samo broj. Ma nemoj. Ivana Ugrinović znamo, ona je jedna uporna takmičarka koja je već bila ovde. Dolaziš iz Beograda i koliko godina imaš, Ivana? 23. Dobroveče svima. Dobroveče, dobrodošla. Reci mi, Ivana, ti si ona devojka koja je počela iz publike, ove naše publike, je li tako? Jeste. Pa ti tako i zvučiš, devojko. K
kao da si iz publike. Ti treba da se vratiš u publiku. A zašto? Zato što ti nisi za ovaj posao, nemaš pojma da pevaš, usiljeno ponašanje na sceni, preafektirano u pokretima, kao neka igračica u pokušaju, bez talenta za pevanje. Ti treba da se vratiš u publiku, jer deluješ kao neko iz publike. To je to. Ali prošle, pretprošle godine... Dobro pevala. Bilo je bolje. Super. Daleko ovo nije to. Slažem se. Ovo je bila jedna reč katastrofa. Zašto ovaj repertoar? Ajde sad objasni. Zašto? Nisi to pevala. Šta si pevala prošle, pretprošle godine? Ajde. Prolazila si jedan krug, drugi krug, bila treći krug. Bila je kod mene šta? U timu. Bila je kod tebe u timu. Bila je kod bila mene je, u timu. Dobroveče. Dobroveče. Ja isto ne mogu da verujem da si ovaj repertoar uzela. Ja isto, ja sam šokiran. Jer ti nisi za ovaj repertoar ni pod tačkom razno. Neću biti tako grub prema tebi kao Jelena jer si bila moja, jel tako? Ali tako da ću ljudi, sa te pa strane stati u odbranu tvoju, ljudi, međutim da samo donekle. Pa nije, trude se ljudi da polete. Ti se trudiš da, da ostaviš Viki, utisak ne, žene sada, koja je u toj priči da ispravna. Kako mi nije žao? Ali ne možeš izneti nešto što prirodno ne osjećaš i prirodno u sebi nemaš. Ti ne možeš pevati, veruj mi na reč, sad Jelena će kaže, ne možeš peva ništa. Ne, može. Ti ne možeš da pevaš narodnu muziku iz prostog razloga kao što se ja leba ne bi najao da je pevam, tako se ni ti sigurna budi nećeš najesti leba dok pevaš taj repertoar. I dala si sebi autogol, jer ti izgledaš kao da si se pokvarila, a u stvari mislila si da ćeš pevajući drugi repertoar doći kod nekoga koji je iz te kaste i da će te ta kasta, neko iz te kaste uzeti. Da li George, šta je ona pevala prošle godine? Ona je pevala, ljudi, pop. Ona je pevala neke druge stvari. Najčišći pop. Tako je. I dobro je. I to je dobro stajalo. To je dobro stajalo. Ti si... Meni... Ja čak mislim, ja koja se ne sećam šta je juče bilo, ja čak mislim da se sećam da si ti imala sumanut napredak iz emisije u emisiju. Da sam ja bila, bila šokirana pa si rekla... kad si počela, a da si kako si odmicala imala sumanuti progres. Ja se čak toga sećam, a ako se ja sećam znači da je to bilo stvarno nešto. Ovo večeras ti si evo ove, sve ove golubice su interesantnije i kvalitetnije bile za šov večeras. Još samo da im doneseš tašnu ovaj, što si obećala i sve ali u redu. Ljudi. Nemam. Ali ljudi, ona se trudila, moramo da pozdravimo to. Pa mislim, tebe devojka promašila, pa šta ćemo sa ovom? Ali ja poštujem taj tvoj trud i vidim tu želju u tebi. Vidi, svi se mi ponekad trudimo pa uzaludno ili promašimo, pogrešimo. Ja vrlo često pogrešim. Što nisi dala glas pa odustani ako hoćeš posle? Ako si nešto čula. Pa nisam dobila je devojka panik, prva je strana. Pa ne bi dobila panik da ti nisi čašicu stavila napred. Dobro, okej, dobro. Mislim, pevanje je bilo loše. Kad se spustio zid, meni se dopalo što si ti potonula, pa si onda opet oživela i krenula da se boriš. A to što si ti promašila repertoar, pa svi mi promašimo ponekad u životu. Tačno je da si promašila. Šta ćemo sad? Pa da, postavlja se pitanje šta ćemo sad, s obzirom na to da je dobila panik i da sada možemo ništa, jedino da gledamo. Može Sale Matić da spasi. Ako... Ako išta znači Sale tu nešto... Sale, ne podaj novo, Sale! Treba Sale da je uzmeš. Ne, ja ću Sale tu samo jednu stvar da kažem. Sale, ona i sam čuješ, ne može da peva, ne može da peva narodno. Ne, ona je imala... Ona je neko ko radi pop. Ona je imala momenata gde sam ja bio za da, ali je presudilo da sam za ne. Ah, ne. Ne, okej, ali pre tog ne. Imala je momenata. Aha, dobro, izvini sam. I može to da... U nekim momentima je bila... I dobro, i intonativno, ali da je promašila pesme, promašila je... 100%. I šta ćemo sada da ubijemo? Pa ništa, promašila sve. Ispala, pa nećemo da je ubijemo. Ajde, možda Sale može... Sale, kad imaš puno na kombi, dodaj još jedan i eto ti autobus. Pa nije ovo zadnja sezona Zvezda Grande. Ajde, ljude, čujemo. Ajde, priče, izvoli. Ja stvarno želim ovde nešto da uradim i to spremna sam za svaku podršku, pomoć. To se vidi. Pa ti dobro, si pogriješao u ovo dvije stvari. Kakve smo kandidate uzimali svaki? Šta mi se ti Viki sad uvacila? Pa zato što mi je žao, devojke. Koliko se devojka borila i šta je devojka sve, koliko je borila. Pa neće je čovek! Kakve smo kandidate, svi mi po neko od nas uzeli. Što nije ona gora? Nisam najgora ovde, zato mi je žao.
Stvarno mi je žao. Nisam najgora ovde. I imam pravo da se borim za sebe. Nije niko ni rekao dušo da se ima pravo. Pa, neke uzme Viki ako hoće, ako ne, hoćete da napravite presedan. Pa evo, hoćeš Sale da je uzmeš? Ha? A ne Saša Popović, ja, nego Sale, Sale Matić. Sale, ajde, sad ćemo ti pevamo, ajde, Sale. Nemojte da ga navodite, ako hoće, hoće, ako neće, ne, nemojte. Što si nervozan Popoviću to? Ja nisam ušte na pijac, sam Miranko Špricer. Pa ti si... Misliš, Vlada kao Špricer, a ne Miran. Saša odlično poznaje pop muziku i mislim da bi... Kako je ne poznaje naopako, naravno da je poznaje. Mislim da bi Saša mogao bar sljedeći krug, da vidimo šta. Ne navodite kandidata, ovaj mentora na... A ti kad navodiš mentora, onda nisam. Zato što on jedini ima pravo. A kad ti počneš da... Pustite ga, neka razmišlja. A kad ti uvo počneš da odvajaš tamo pa lijevo, pa desno, pa bokale... Sale, ona je za polo... Mi mu samo pomožemo da razmišlja. Okay. Ajde, Blamaću, uzmi ili ne uzmi. Ajde, idemo. Ide, emisija. Ajde, ako se pogrešimo, ne znači da ću opet pogrešiti. Popoviću ne, ne govori. Ne, levi desni. Popoviću ne govori. Ajde. Ajde, Sale, mazni ga sad. Ajde, Petra. Ajde, Sale. Tako je. Tako je, majko. Ivana, dobila si šansu. Nisi ni svesna koliku. Biće bolje. Stvarno, biće bolje. Ovo nije sve na vama, sve na tebi, verujem u vas. Mogu li nešto reći kandidatkinje? Nemoj više u šifama dolaz, molim te. A što je sve zaboravi? Pusto! Ne, nije tačno. Ako je pogrešila, ono što je ako je pogrešila žan, žanr, ako je pogrešila repertoar, dajte, da vi damo šansu da se ispravi. Pa to je, bravo. Pa da. Bravo, Matić. Hvala vam, hvala. Hvala tebi. Samo napred. Da, delovalo je zaista da ne postoji mogućnosti ni one najmanje kada smo počeli, odnosno kada ste počeli sa komentarima, a završilo se u potpuno drugom smeru. Hvala Saletu, verujemo da će ovde moći nešto da se uradi. Puno sreće, ne samo njoj, nego i svima onima kojima u ovom trenutku podrške i te kako treba.